fenomen Jovane Jeremić. Znaš ko je Jovane Jeremić, voditeljka jutarnjih programa? Nažalost. Nažalost, znaš. Kako je tvoje mišljenje o toj ženi kao prototipu novih mainstream medija? Ako im je potrebno da ovi ljudi budu glupi, bit će glupi. Kako ih zaključiš? Evo tako. Političke elite tu mnogo teže rade. Mi živimo u buri informacija. Čovjek ne može da razumije šta je bitno, šta je nebitno. I onda on treba da odabere nekom kom veruje. A onda oni podmetnu ljudi koji pričaju 40%, 60% istina i imaju deo priče koja leteći ljudi, zmajevi, žabe, buve, trube. Pa bez da ikog omalovažavam, ona je produkt ovog društva. I mi nju apsolutno zaslužujemo.